Zovem se Stefan Arsić. Odakle dolaziš, koliko imaš godina? Rođen sam u Vranju, živim u Nišu i imam 26 godina. Super, čime se baviš? Živim od toga što držim treninge, personalni sam trener, a što se tiče druge stvari, držim isto i treninge ragbija, to radim iz ljubavi. Koliko dugo se baviš ragbijem? Ragbijem se bavim već 12 godina. Dobro. Recimo, zbog čega ulaziš u takmičenje? Isključivo i samo zbog iskustva. Mislim da će to bude najbolja stvar koja može da mi se desi. To je jedini razlog zbog kojeg ulazim u stvari tamo. A novac? Novac mi je totalno nebitan, već imam dovoljno klijenta da imam novac koji mi je potreban. Tako da, samo iskustvo isključivo, to je u stvari jedna stvar koja ne može se plati novcem. Jel imaš neku viziju nakon takmičenja da malo proširiš reklamu ili u kom smeru razmišljaš? Uopšte ne razmišljam o tome. Ja imam, mislim, možda bez veze što kažem, ali imam 22 klijenta, nemam više gde da ih stavim. Skoro sam ok sa svojim životom. Isključivo želim da doživim to i da mogu svojim unucima da pričam ta iskustva tamo. Jesi gledao ranije ovo takmičenje? Jesam. I, mislim, prve godine kad sam gledao to takmičenje, to je bilo možda kad je bila Goca Tržan i to bi nešto slično, ta ekipa. I to je bilo turbo interesantno. Još tad sam u stvari poželeo da ja budem tamo i evo možda je došao taj trenutak. Čega se plašiš u takmičenju? Ne plašim se ničeg tamo iz razloga zato što nikad ne razmišljam previše unapred. Hoću da se iznenadim. Ukoliko bi bio vođa tima i ukoliko bi od vaše pobede u toj igri tog dana zavisila hrana neka, da li bi bio strog prema svom timu i kako bi ih rasporedio? Ne bi bio strog prema svom timu jer ne mislim da ukoliko neko bude strog da će to nešto dobro da donese u bilo čemu. Ja funkcionišem tako što ukoliko me pohvališ mogu više stvari da uradim umjesto toga ako nešto pokušaš drugačije od toga. Šta ako bude bilo nešto drugačije od toga i šta ako bude bilo više svađa? Kako ćeš reagovati? Kako reaguješ na svađu? Danas ne reagujem i tako je najlepše. Dobro, znači nećeš dopustiti da te neko isprovocira? Ne, jer nema potrebe. To onda znači da sam se ja vezao za njegovu energiju, a to meni ne treba. Dobro, ja želim da vidim tu situaciju. Pa, želim i ja, ali ajde vidit ću. Dobro, kakav si kad si gladan? Ne znam, zato što ne dešava se često da budem gladan, tako da vidit ćemo. Da li se pripremaš ovih dana na manje hrane, manje spavanja? Ne pripremam se, spavam odlično i jedem isto odlično. Što bi poneo na pusto ostrvo? Mokera, Alfija, definitivno. Dobro, šta ti je porodica rekla na prijavljivanje? Ti si taj i definitivno možemo da te zamislimo tamo.